Evo nas ponovo, poštovani gledalci, zadovoljstvo je naše, verujte, nismo se vidjeli neki 5 minuta, 4 minuta i 36 sekundi, već vidim da ste zabrinuli za nas. No, šalimo se malo, šalu na stranu, dolazimo do jedne od renomiranih firmi što se tiče ugostiteljstva i što se tiče trgovine. Uvoz izvoz, ja bih to tako nazvao, legendarni čovjek o kojem ćemo nešto malo kasnije da kažemo, ali da ispromovišemo malo kafanu ili restoran na putu u Cerovcu koji se zove fantastičnim imenom, zove se Dedovina. Znači ima mnogo značenja, ima mnogo lepih događaja, ima mnogo emocija, mnogo trenutaka, mnogo večera, mnogo ručkova, mnogo doručaka, ali u svakom slučaju srce je na levoj strani. Ovoga puta na desnoj strani kod nas je jedna od gazdarica, tako da kažemo, ali ajde da ne kažemo gazdarica, jedna od vlasnica, Maja. Majo, dobar dan, dobrodošla i da pozdravimo sve gledalce televizije Jasenica. Dobrodošli vi kod nas. Majo, si se uplašila ti malo? Ne. Dobro, nemoj, molim te da drhtiš slobodno, opusti se malo. Maja je lepotica iz Cerovca, iz Kragujevca u stvari, iz Cerovca, koja vodi računa o nekim perifernim stvarima. Što se kafane tiče, kako radi, da li imate stalni gosti, da li nemate, radite li na račun, radite li za keš, eto, otprilike tako. Pa, radimo... Slobodno, i smij se malo, nema veze što idete u program, slobodno, pusti se malo i kaži. Ili imate dosta gostiju? Pa imamo i stalne goste, i pošto smo na ovom putu, stari put za Topolu, prema Beogradu, imamo i tako goste koji svrate. Poslovni prijatelji. Poslovni prijatelji. Radite i na računu, tako? Radimo. Radite i za keš? Radimo. Sve vrste pića? Sve vrste pića. Hrana? Hrana, roštilj. Čorbe, tako. Kuvana jela. Kuvana jela, da. Jesu zadovoljni ljudi? Zadovoljni, jesu. Muziku nemate? Nemamo za sad. A kaži mi, Majo, ko je ovako fantastično uredio ovaj interijer? Pa to smo mi onako sa nekim našim prijateljima porodičnim, nešto, neke naše ideje i njihove smo tako sklopili u ovakav objekat. Imamo nameru da širimo nešto i... U bliskoj budućnosti. I spratit ćemo to, nemoj da se sekiraš. Vi ovdje muziku i nemate? Pa nemamo za sad. Pa ako budete imali muziku, bilo bi velika gužva i ne bi bilo tog šmeka, ja pretpostavljam. Pa za sad nam je mali objekat, nema toliko kapaciteta, ali Bože zdravlje bit će. Za sve one koji dolaze od strane, šta ja znam, ajde, od strane Topoli ili od strane Kragujevca, restoran se nalazi negde baš na pola puta, otprilike, ili tako? Jeste, na pola. Hoćemo da kažemo moj broj telefona. 034-204-466. Radno vreme? Pa od 8 do 12. Ja, znaš ti koja ti televizija sada snima? Jesenica. Hoćemo pozdravimo gledalci Jesenice. Puno pozdrava. Hvala ti puno, Majo, da si živa i zdrava i želimo puno uspeha i restoranu, a vidjet ćemo nešto malo kasnije i firmi. Hvala, također prijetno. Idemo dalje, znači u okviru firme i okviru ove prelepe kafane Dedovina, ako sam ja dobro rekao. Majo, digni ruku ako je tako. Bravo. Dolazimo do Agro Chicken Chicken, čuvene firme u 66 zemalja i 46 opština na ovoj kugli zemaljskoj. Gago, prijatelju. Znate vi, moram samo nešto da vam kažem. Znači ja i Žika i Gaga, svi se znamo preko 20-25 godina. Ovo stvorenje, sada lepo izgleda, je bilo najlepše stvorenje u okolini i celom regionu. A i sad, lepo izgleda. Dobar dan, Gago, i dobrodošla. Dobar dan i bolje vas našao. Ti si sad ovdje predstavnica firme Agro Chicken Chicken, jel možemo tako da kažemo? Može, može. Kaže nam ovako prvo, koliko ti voliš Žiku na skali od 1 do 10? 20. 20, dobro. Kaže nam ovako, pošto Žika nije ovde, otišao za Beograd, vidimo, sad šalu na stranu, vidimo ovde mnogo, mnogo lepih traktora, mnogo lepih priključnih mehanizacija. Hoće nam objasniti šta je ovo, koliko postoji firma, da li imate dobre mušterije, da li su cene valjane i koje je tačno ulica i broj? Pa, postojimo preko 2 decenije. Ja sam u ovoj firmi 18 godina. Iako smo poznati na teritoriji Šumadije i Pomoravlja i šire, i nedavno smo se vratili sa sajma gde smo predstavljali naše proizvode na sajmu poljoprivrede u Novom Sadu. Najozbiljniji poljoprivredni sajam u regionu. Jeste. Pored tog sajma ima i Kragujevački sajam, morala bi njega da pohvalim da postoji preko 10 godina i da sve više i više uzima primat u prezentovanju i predstavljanju ozbiljnih i kvalitetnih proizvođača i kvalitetnih firmi koji prodaju poljoprivrednu mehanizaciju.
Jedna od njih je i moja firma za koju ja radim, Agrožiken. Rekla sam već na samom početku da postoji preko dve decenije, znači preko 20 godina. Imamo mnogo kupaca, mnogo klijenata, mnogo poslovnih partnera koji su u određenoj meri i zaslužni za naše postojanje i da mi toliko dugo opstanemo na tržištu i da radimo. Što se tiče rezervnih delova, samo i to je vrlo bitno. Što se tiče rezervnih delova, radimo i u svom asortimanu imamo sve rezervne delove za tarupe, prskalice, kose, setvo spremače, podrivače, ciklone, rasipače mineralnog đubriva i to je to otprilike. U najavi nam je i planiramo da za sljedeću godinu, u 2018. godini, počnemo i rezervne delove za traktore koje mi prodajemo. Gago, kaži nam cene. Cene su jako primamljive i pristupačne za svakog pojedinca koji mogu to da kupe i za gotovinsko plaćanje putem kredita. Imamo te dobre kreditne linije sa ProKredit bankom, Komercijalnom bankom, Intezom, Opportunity bankom. Htela bih da pohvalim i 20-godišnju saradnju sa ProKredit bankom, OTP bankom i Opportunity bankom. Poštovani gledaci, šta ja da kažem? Ona ako ne priča bolje od mene 6 puta, evo ja ću glavu da seču. Pa što si mi pričao malo pre, pa ću padnem u nesvest, pa ću ovo, pa ću ono, a ti pričaš ko Mićo Orlović. Pa šta znam, ja pored svog prijatelja i drugara koga poznajem 20 godina ima maksimalnu tremu. Maksimalnu tremu imaš ti, đavola. Kaka crna trema. Kažem ovako, što se traktorskog programa tiče, koji je, ajde na neki način, najelitniji traktor od ovih koji vi posjedujete? Pa najelitniji traktori su Foton traktori i traktori Mahindra. Do pre 2 godine dok je radio IMT, to je jedan od najprodavanijeg traktora koji se prodava u našoj zemlji, to je IMT čuveni Ferguson 539 i Rakovica. Sad zadnjih 3 godine se menja ta struktura prodaje na tržištu. Primat uzima Mahindra i Foton traktor. Jedan od najprodavanijih jeste 50-ica Foton. Od ovih priključnih mašine šta bi to bilo najatraktivnije? Pa ja kao uspešan prodavac ponudila bi sve, od prskalica, atomizera, kosa, tarupa, rotositnilica, pravih freza, pipalica, ima toga dosta, cisterni, ima toga dosta na tržištu što je potrebno jednom poljoprivredniku. Gago, ulica internacionalnih brigade, ovo bez broja. Jeste, jeste. Agrožiken, tačan naziv je Agrožiken. Jeste, to je tačan naziv Agrožiken, lako nas je naći, nalazimo se na ovom tranzitnom putu Kragujevac-Topola, znači stari put za Beograd. Radimo od 8 do 18 časova. I samo broj telefona? Broj telefona 034-311-211 i mobilni telefon 063-7307. To je moj mobilni telefon. Dragana, sve vreme je uključen. Gago, hvala ti puno. Hvala i vama. Poštovani prijatelji, Agrožiken je uvek na pravoj strani. To.